Televisa presenta. Možemo napolje, ne mogu ovdje da pričam stvarno. Da im šta imaš lijepo da mi kažeš, da čujem. Jesi me prevario? Ja tebe? Da. Ne. Ja tebe nikad nisam prevario. Nemam snage, čoveče. Zakuni mi se. Pa što bi se ja tebi kleo kad ti kažem da nisam imao ništa? Šta, ja ne znam šta ti nije jasno, jebo. Kako si je zagrljio? Hoćeš da ti pokažem? Hoću. Dođi. A što si tako s ovo s njom ako si sa mnom? Odgovori mi na pitanje! Ja te pitam što si to uradio!